Moja druga sagovornica danas je već vama poznata. Da vidim kako se danas obukla, opet je došla napičena onoliko. Dejane Iglenđa, ja bih te zamolila kad dolazi Biljana Ćulofić u emisiju da mi nešto nabuđiš, nešto, ovo, sve to, razumeš? Jer ona uvek dolazi ovako. Biljana Ćulofić je moja druga sagovornica. Uvijek je sjajno obučena, ti nemaš problema sa emotivnim prejedanjem, je li tako? Nemam. Dođi da te ljubim. Zašto si mi donela igračkice? Donela sam zato što su to zapravo psihoterapijski instrumenti. Recimo, ovo predstavlja nekoga ko previše jede. Ovo je naš unutrašnji... Dalje. Ovo je naš unutrašnji kritičar koji nas kažnjava kad jedemo. Dajmo dalje. E, ovo je glas razuma. Da, to mi ne treba. Evo nešto što bih prikazala, to su naše bazične potrebe. I mi vrlo često uzimamo hranu kako bismo zapravo zadovoljili ove potrebe koje nisu bile zadovoljene u detinjstvu, kako je prethodna sagovornica rekla. Jelena je zapravo vrlo, vrlo to lepo objasnila. Aj, molim te, sjedi da ne stojimo ovde sa ovim... A sviđa mi se, ne može igračkice, ti ne dam. Emilija, tebi ne može ništa. E ovako, znači... Ja mislim da je ovo svaka žena, bar jednom u životu, u principu, naročito u PMS-u, ovo skače sve ovako po mom mozgu i ovako, razumeš? Zato što, kako bih vam rekla, stvarno ta nervoza i taj hormonski poremećaj koji se desi u PMS-u, PMS nemate prijatelje, ovaj gospodin koji... Najveći neprijatelj. Najveći neprijatelj koji te stalno osuđuje kada pojedeš i pita se, sram te bilo, krmačo, jesi li normalna? Apsolutno. Ja govorim o sebi, nemojte da se uvredite, ja tako sebi. Morat ćeš da trčiš 4 sata zbog ova dva maršmela. S tim kazne i nagrade. Da, da, ovaj... A onaj glas razuma njega nema nigde na mapi. Pa nema ga, nema ga, ne, ne. Da li je ovo što je nama sada Jelena rekla zapravo ključ svega, a to su bolovi i traume zapravo iz detinjstva koje svaka žena negde vuče. Mislim, ne žena, svaka osoba. Interesanta stvar je takođe, to sam zaboravila da primetim i da kažem na početku, jeste da se emotivnom prejedanju su sklonije žene nego muškarci. Više smo u kontaktu sa hranom. Aha, misliš, mi spremamo. Da, i mi pripremamo i sve, da. I mislite da je to razlog? Ja nekako mislim da je tu možda ipak muškarci više naginju ka alkoholu, a mi više ka hrani. Ima i toga, da. Jer je nekako muški je da piješ nego da jedeš. Da se prejedaš, da, naravno. I nekako čini mi se da parovi, kao što alkoholičarski parovi se teže leče, isto tako i parovi koji se prejedaju su problematični da se zajedno izvuku iz tog pakla. Dobro, da, zato što mi u sistemskoj porodičnoj psihoterapiji i ne kažemo alkoholičar, nego alkoholičarska porodica, porodica, zavisnička porodica, neko toleriše nešto. Dakle, neko toleriše nešto što neko više, što se neko prejeda, neko toleriše to što se pije i zato je sistemska porodična najbolja terapija u smislu da se obuhvati čitav sistem i da se čitav sistem menja. Dobro. Šta je to što je zaista emotivna praznina? Koje su to emotivne praznine koje najčešće zatrpavamo hranu? Pa evo ovako, mi kao mali smo jako želeli empatiju. Evo vidimo, ovo su kartice šema centra Tijene Mirović. Kako to funkcioniše, samo mi to kaže? Pa evo, recimo, kada dolaze klijenti kod mene, prvo što ih ja pitan kako si. Znam to svakim sigurno. Kako se danas osjećate? Kako si? I onda je to jako teško jer ljudi nemaju baš kontakt sa osjećanjem. Ja čak i za to imam kartice i smajlije gde ljudi biraju, zato što mi je zaista teško da prepoznaju dok ne izradim prave svoje kartice. A onda sledeće pitanje je šta ti je potrebno danas? I vrlo često ne znaju čak ni to da kažu šta im je potrebno. Zato što nisu naučili u detinjstvu. Naprimjer, ovo je jedna od osnovnih potreba i kako mi shvatamo stvarnost je empatija. Da neko s nama razgovara, da mentalizuje. Da ti treba nešto. Da li ti treba, šta ti se to desilo, aha, istukao te drug, da li te je bolelo. Imao sam i ja to u detinjstvu. Razumem, kako ti mogu pomoći? A ne, ma mora se ti njega isto dirao. Ma mora da. I onda dete misli da je ono krivo. I kako će da se uteši? Klopaće. Mhm. Onda isto je jako važno da mi dobijemo, baš mi je interesantno što ovaj mali debeljuca ovde prihvatanje i pohvalu. Ovaj tata koji je fit razume da dete trenutno je sada debeljuca, može tako u razvojnom periodu, hvali kako on svira, ali kaže, sine, ti si stvarno super. I onda se trudi i gleda kako da malo uključi u sport i u nešto, a ne govori kako si debel kao tvoja mama ili nešto slično.
Pa da. Kako si debel kao tvoja mama? Pa da. Staj, mrš iz kuće. Odmah, sadmah, šta bre, koje kapa. Prvo, da se mi razumijem jednu stvar. Ženama pristaje da imaju malo stomačić, malo guzu, malo grudi. To je nekako žensko obeležje, se slažete sa mnom. Jeste, da. Kad to mislim, mislim da većina muškaraca u principu percipira ženstvenost kroz tu mekoću, ali ne naravno, kroz gojaznost koja je već potpuno dismorfična, mislim, koja je izgubila svaki oblik. Da li nas često naši partneri takođe frustriraju? Da li se često taj partnerski neki nedostatak u našim partnerskim odnosima zatrpava hranu? Jako. Dešava se da muškarci koji su seksualno disfunkcionalni neće da reše svoj disfunkcionalni problem, prebacuju na ženu kako ona njima nije privlačna, kako se ugojila, kako se promenila, a nije do žene uopšte. Nije do žene to uopšte. Ali ima i obrnuto. Kad muškarac kaže ja treba da idem u teretanu, treba malo se sredim i uredim, onda se žena plaši da će ona ko zna tamo koga sresti, da će kad se on dotera, sredi. Mislim, idealno bi bilo da zajedno ide u teretanu i da zajedno promene stil života i to što jedu, to bi bilo idealno. Tako da ima i s jedne i s druge strane osporavanja kad neko hoće da poradi na svom izgledu. I na zdravlju. Jelena, kako je to kod tebe teklo? Ti si otišla na psihoterapiju da lečiš bračne probleme. Tako je, da. Kako bih rekla, epidemija žena koje idu da smanjuju želudac. Mnogo sam ih upoznala, poznatih, nepoznatih i tako dalje. Da li takva vrsta intervencija zapravo reši probleme emotivnog prejedanja? Ne. Pa ne, to je odjednom šok za organizam. Mislim, mi onda moramo da se ponašamo po tim nekim pravilima, zato što prosto ne možemo uzimati više hrane. Ali možda bi mnogo bolje bilo da nemamo, mislim, to je ipak veliki atak na organizam. Imali smo priliku da vidimo i kako je Miljana, stvarno žena, ali jako loše prošla zbog svega toga. Tako da ja nikako nisam za to. Već sam za promenu životnog stila i navika. To ne ide tako brzo i nema ćiribu-ćiriba rešenja. Mi ljudi smo skloni ćiribu-ćiriba rešenjima i to je to. Ali htjela sam još nešto dodati. Misliš na prečice? Mislim na prečice. A ima još jedan razlog zašto neke žene uporno ostaju gojazne, isto iz neke traume, vrlo često i seksualnih trauma. Pa onda imate žene koje će se seksualno zlostavljanje, koje će biti gojazne da ne bi nikome bile privlačne. Znam i takve primere. I takve sam žene upoznala. Ja sam se štitila sa mojom kilažom. Jel jes? Apsolutno. Jer je meni bilo dosta u jednom momentu povređivanja drugih ljudi. Zato što, u stvari, to je to malo dete koje nije shvaćeno, koje je povređeno, koje ne shvata apsolutno dešavanja oko sebe. Sve shvata lično i stavlja se na to prvo mesto. To je uloga žrtve. Hvala ti puno što si to ti rekla, jer da sam ja rekla, možda bi bilo politički nekorektno prema tebi. Ali zapravo čini mi se da se mnogi ljudi u tom emotivnom prejedanju uljuljkaju i počinju da uživaju u ulozi žrtve. Stalno. Saživimo se. Jeste. To je jedna vrsta, kako bih rekla, perverznog uživanja, jer kako je meni teško. Gledajte me koliko sam ja jadna. Jadna ja. Jadna ja šta ću. Ja ćeš dobiti sažaljenje umjesto pravo ljubav, nego i pažnje. Da. Često, čini mi se, naročito žene prave tu substituciju sažaljenja sa ljubavi i pažnjom. To dolazimo i do onih čuvenih žena koje glume raznorazne bolesti da bi dobile pažnju svojih muževa, dece i tako dalje. Tako je, tako je. To će biti jedna od tema, ali danas pričamo o prejedanju. Koja je to hrana koja ti je baš, kako bih rekla, stvarala šta je najveća anestetika od hrane? Čokolada. Slatkiši, naravno, to se ne bira. Ja nisam birala. Sve mogu, nije problem nikak, ali imam jednu samo što ne mogu. Ne mogu da smršam. A možeš? A naravno, svako može. To je to suočavanje koje ljudima je jako, jako bolno. E sad, ono što je bitno kod suočavanja, ne prouzrokujemo novi bol, ne ništa tu ne boli. Tako je. E to je ono što ljudi ne smrtaju. Mi samo otvorimo tu Pandorinu kutiju, malo se uplašimo, malo se onako iščudimo pa kažemo otkud sve ovo u meni, šta je sad ovo, šta ja da radim sad svojim. Da lagano slažete kockicu po kockicu i što uvek volim i preko mog profila da ohrabrim žene konkretno za to suočavanje. Tu su ključevi. Posle toga je sloboda.
Ali posle toga je sloboda jedne osobe. Tako je, tako je, tako je. Jedan veliki aplauz, molim vas. Biljo, kapiram da ti kao neko ko se bavi psihologijom, ko ima klijente, verovatno sarađuješ i sa ljudima koji imaju problema sa prekomernom težinom. Naravno. Da li je ovo zapravo ono što oni treba da čuju? Kontam da to čuju od tebe, samo je pitanje da li čuju. I kako ih nateraš da čuju? Jeste. Pa nateram ih između ostalog da osveste svoj kritički glas. Na primjer, Jelani bi kritički glas nekih kritizera rekao ti si super za financije, što ti dalje tražiš? Ili bi rekao ti si super, ali ne možeš da smršiš. Nema šanse ti da smršaš. Mislim, sve si pokušala do sad. Nisi karakter. Nisi karakter. Ne možeš. Imamo i ono. Ajde, rodila si dete. Da, sve si završila. Šta ti? Sad ti juriš. Meni su to govorili. Da, ovo je jako važno da se osvesti, jer ovo zvuči kao zdrav razum. Idu ti financije, pa što da ne. Ali ovo je zdrav razum. Kaže, e, ali ti nešto nisi srećna sa tim financijama i ne ispunjavate to. A da probaš sa nečim drugim što bi te zaista ispunilo i puno si naučila usput i stvarno bi bila dobra kao stručnjak da drugima pomažeš da se oni izvuku. Dakle, radimo na osvešćivanju onog što smo radili ranije, uslovno rečeno programiranje, društveno programiranje koje mi dobijamo i poruke koje mi dobijamo. Ali mnogo je teška borba sa tim što nije... Velika je borba i nekada ja moram biti, da kažem, surovo iskrena i ja nekad iskrenem pažnju, kažem, ti si se nešto od kako si u toj vezi jako ugojila. Ja ti to moram reći, ti si se ugojila. I onda bude to suočavanje. Nisi srećna, nisi... Ajde pogledaj sebe malo sa strane, onda ja ponovim ono što je ona rekla, kako se osjeća. Ja osjećam se nekako podređen, osjećam da ne smijem da kažem, osjećam da... I onda tek sa strane kaže... Kad pogleda sebe, kaže, izaberi sebe, ženo. Nije ti dobro u toj vezi. Izađi iz te veze. Pa dobro, žene često bi radije bile sa bilo kim, samo da ne budu same. Postoji koren svega toga. Šta je koren? Pa i postoji koren. Ako smo odbačeni u detinjstvu, ako se nismo našli u toj primarnoj porodici, znači, nama na emotivnim predačima ne treba puno pažnje. Mi se zadovoljavamo smrvicama. Jako malo treba i to je onda onaj moment. Ok, dobijam malo, ne zaslužujem više, nisam dovoljno dobra. Ćuti, sedi, dobro je. Komentari, ćuti, ne tučete, dobro je. Odete jednom na more. Ne znam, imate sve za normalan život. Dete ti ne pati. Dete pati neverovatno. Tako je. Zato što i naročito ako majka emituje tu vrstu energije koja je submisivna, koja je nesrećna. Po mom mišljenju, jedino što je dobro za majku, za svaku majku, jedino što je dobro da je ona dobra. Hvala ti, to je tačno. Jedino srećno dete je dete srećnih roditelja. To je to. Ako ste samohrana majka, samohrane majke. Ako imate oba roditelja, oba roditelja... Ne samo majka, i otac mora biti srećan. To mora biti... To je također jedna bitna stvar, da imate funkcionalnu porodicu. Sve što je disfunkcionalno stvara emotivne prejedače, bilo kakvo ponašanje koje je zavisničko. E sad, kaže, zašto dolazi do emocionalnog prejedanja? Većina nas je suočena sa mnogim emocijama, logično. Ako nemate zdrave načine da se izborite sa njima, nekontrolisano unos hrane može da vas preuzme. I kaže, česti uzroci uključuju negativne emocije poput stresa, dosade, usamljenosti, anksioznosti i depresije. Teško rade i zarađuju za hleb, se divim i mislim da je to u današnje vreme potpuno degradirano. Kao daj samo što brže pošten rad nije više zanimljiv. E, sve te poštene žene koje teško rade i zarađuju svoj dinar da bi prehranile svoje porodice zajedno sa svojim partnerima, naravno, ili same nije bitno, kada dođu kući, kad su potrošene, šta prvo zapravo treba da urade? Pa da li prvo treba se učiti, kaže, jel, što je prljavo? Da uključe zdrav razum, jel, pa da kažu šta bi ja mogla da pojedem, jesam, gladna sam, ali da je to zdravo za mene, a neću čokoladu da natrpam. A htjela sam u povodnom dijeta nešto da kažem, jer sam imala slučaj jedne žene koja je dolazila kod mene godinu dana. I ona je sve moguće, ja sam na njoj videla sve moguće dijete. Znači, od tih smutija, preko jedan dan se jede voće, drugi meso, treće, ne znam šta. A, to je ona UNICEF-ova dijeta. Znači, UNICEF, ne znam šta, dok jednom stvarno nije počela da gubi, a to je kad je otišla kod nutricioniste koji je pregledao sve, pregledao kako rade njeni organi. Dakle, jedan ozbiljan pregled i ozbiljan pristup
i žena je počela da mršavi. Zato što ne odgovaraju svima sve te dijete. U tome je stvar. A šta odgovara svima? Je li ima nešto što odgovara svima, Veroslava? Ne. Individualno. Ipak je individualno. Individualni i razgovor sa pacijentom da vidimo šta ga to boli. Ali ja moram da stanem u odbranu i muškaraca. Odbrane malo šaljivo. I te kako ih ima onih koji su gojazni, a zatrpavaju emocije, neće da priznaju i oni ostaju u lošim brakovima i te loše brakove... Apsolutno se slažem. A možda ih nema toliko koliko žena ima, ali ih ima. Da, ali zato ima mnogo više muškaraca koji se odaju alkoholu. To je opet pa druga vrsta zavisnosti. Nekako, ovo što smo mi sad žene, pa pričamo o našim ženskim problemima, koje su takve, to uopšte ne isključuje priču o muškarcima, naravno, daleko od toga. Kontam da ti imaš i žene i muškarce klijente. Ja radim samo sa ženom. Zašto? Pa ne kontaktiraju me muškarci. Ne kontaktiraju me muškarci. I'm speechless. Daleko od toga da ne bih radila. Da li muškarci bilje teže prihvataju taj problem? Imaš gomila muškaraca, nekako muškarac je, čak ima i onaj odgovor, znaš ti koliko sam ja uložio para u ovaj stomak, to su te fore. Prihvataju, ali recimo, ne znam, ja dosta obraćam pažnju na neverbalni govor. I sad imala sam jednog vrlo uznemirenog muškarca, on je malo krupniji, nije gojazan, ali jeste visoki, krupan čovjek. I kažem, a šta je to sad tvoje, kako se ti osjećaš u svom telu? Pa kaže, grozno. Ja kažem, zašto se osjećaš grozno? Pa kažem, kad se ti osjećaš dobro u svom telu? Pa kaže, mene je društvo, kaže, kad sam bio mali, zvali su me sisoje, debeli i tako dalje. Pa da, smijemo se sad, ali njemu to nije bilo smešno. Tako je. I onda ja kažem, a kad se ti osjećaš dobro u svom telu? On kaže, kad se prekrijem sa nečim, sa ćebetom ili sa dušicom. Tako da je to bio početak rada na tome. Prvo da stane ispred ogledala i da mu kažem, ti nemaš realno viđenje sebe. Ti možda imaš koji kilogram više, ali ti nisi debeo. Ti više nisi taj dečak koji je predebeo. Da, to je ta psihološka barijera između naše realnosti i onoga što mislimo o sebi. To je nekako zapravo najbitnija stvar, a to je da iskočimo iz mišljenja o sebi, iz svog viđenja sebe i da stvarno pogledamo sebe realno. Koliko je to zapravo teško? Mislim da je to najteži moment u svemu. Jeste i mi, psihoterapeuti, moramo nekad 10 puta da ponovimo, na primjer, osobi ali ti nisi debela ili ali ti nisi ružna, ti si baš lepa, dok to nekako ne dođe. Ne mogu uopšte da prime komplement, ne mogu da prime. Jako dugo, što je Jelena lepo rekla, dugo treba čoveku da se suoči sam sa sobom i da nešto prihvati. Jel umeš da prihvatiš kompliment sada kad ti neko kaže lepa si, super izgledaš? Trudim se. A šta je to što... Da, često žene to rade. Kažeš, još što si lepa danas. Ja, nemoj, molim ti, vidiš što mi je ovo ovdje. Ženo, lepa, rekao sam ti da si lepa. Jeste, ti si lepa haljina, kupila sam kod Kineza. Da, to bi bila uvijek prva. Ja što ti je lepa, ne znam, haljina. E, nisam je platila mnogo, samo da eskiviram to. Samo da taj deo skivira. I to je nešto što moramo da učimo. Da prihvatimo da nas neko vidi zapravo i lepima, kakvi god da smo. Ali je jako teško ako vas neko nije video u detinjstvu. Tačnije, ne da nas nije video u detinjstvu. Mi nemamo taj osjećaj da smo mi prihvaćeni. E, to je ono što je problem. Pa da, ali slažeš se samo da u nekom trenutku u životu ne možeš sve svaliti na svoje roditelje, na svoju primarnu porodicu i reći do kraja života, ja ću do kraja života budem nesrećan, bolestan. Ne, ali moramo shvatiti odakle to kreće. Samo je to važno. Dakle je izvor. I da shvatimo da je namer roditelja često najčešće bila dobronamerna. Ali mi smo to shvatili bukvalno. Treba im oprostiti. Ja mislim da je to jedna ozbiljna... Mislim, pre svega treba oprostiti sebi. Jer kad oprostite sebi,